Ja sam ponovo u vama poznatom ambijentu. Ako je sa mnom u društvu Mirza Dautović, a jeste, to znači da je vrijeme za sočno moćnu kuhinju, za još jedno lijepo druženje, za neku novu ideju. Saznala sam da mnogi naši gledatelji ovaj naš show gledaju u jutarnjem terminu. Dakle, pijete kaficu, tek ste ustali, mi vas zbog toga pozdravljamo, želimo vam da imate lijep dan, ugodan. I ono, kao i svaki dan, žena ima neizostavno pitanje, šta ću danas kad uđem kući sa ručka, ono, tamo ova. I onda ugledaju mene ovako, čupa ovog zagrcnuti. I onda one pomisle, tu su Mirza i Emina, pa da čujemo. Danas ide teletina na štapiću. Što mi se ovo sviđa, i ja bi jutro spila kafu, gledala emisiju i razmišljala šta će za ručak. Znači, teleća šnicla. Imaš tu lijepu jednu teleću šniclu. Već si je istucao, razmekšao, jesi je solio? Nisam. Pitam zbog... Da, naravno. Pa rekao sam, šta ja znam, nemam običaj da solim unaprijed, da ne bi ono... Ti si meni se čini izmislio ovo, jel? Jesam. Jel da jesam? Jesam, nisam ni ja ovo do sad pravio, pa... Joj, ljudi, on počeo eksperimentisat u ovoj našoj kući. Da vidimo šta će da bude. Počet ću davati upozorenje u emisiji, ne pokušavajte ovo kod kuće. Da vidimo šta će da bude. Znači, evo. Mrkvu si na malo veći, je li ona obarena? Jeste. Jeste. Ne bi se ni mogla nabiti na taj štapić da nije obarena, jel da? Ja. Neće se ni moći nabiti. Neće, jel da? Ne. A da je pokušamo ona... Aha, hoćeš ti to tako uzduž? Puca. Nemoš puca. Puca, jel da? Nema veze, evo ga. Dovoljno je samo da stoji, jel da? Ma ja. Kako ti je to na um palo da praviš? Ne znam. Prvo kažem, ne znam. Ne znam, nisam, jel da? Ne znam, nisam, vjerujem. Hoćeš da probam ja jedan? Možeš, uzmi slobodno. Evo mrkica. Znači, treba mi mrkva. Možda taj tanji dio da uzmeš ovdje, izvini. Sad ću ti vidjeti, ja ću nju cijelu. Pa ja. To, bravo, to sam pođao ti reći da uzmeš malo taj tanji dio. A bravo, super. Ja sam malo zasjekao, rekao, hajde, povelik je dio. Ideš mrkvu. Mrkva, krastavac, kiseli, sir. Jes, jes. I još je problem što si mrkvu stavio prvu, trebao si je zadnju. Da. Da se manje otpora ima jer štapić se dolje širi. Znači, ja bi vama preporučila kod kuće da idete prvo krastavac, pa onda sir, pa onda mrkvu. Dobro, super. Pa šta ako preporučim, nemoj se ljutiti. Ne, zašto, nisam ja kod ti da se ljutim. Daj mi sad komad sira. Hoćeš mi dati, izvini. Izvini, ja nisam kod ti da se ljutim. Ajde, daj. Ja se ne ljutim. Daj, šuti, nemoj pričat svašta. Ajde. Evo. Znači, sir. Evo vidite kako to izgleda. Odlično. Evo, sad trebam to umotati u ovu šniclu. Pokušaj. Čuj, pokušaj. Hoću čačkalicom zamotati. Čime si ti zamotati? Nisam, ona znamo to nikako. Sad ću ja to ispohovati. I ono će se samo. Ma ja, zalijepit će se. Ajde, ako ti tako kažeš. Ja tako kažem, pa... Vidit ću malo samo. Nema problema. Vidit ćemo našto će izaći ovo. Evo, ova moja teletina na štapiću je spremna. Spremna. A nismo nikako solili ovu teletinu. Evo. Sad si solio ta jaja. Solit ću jaja. A ja bi sad malo ovako ovu teletinu posolio. Posolio, tako ti je čef posolio. Pa jes mi čef. I sad kako ću ja znat da ću baš ja pojest ovu svoju koju sam posolila? Pa po veličini, a to viš koliko. Dobro. Mislim da će biti bolje to što sam je posolila. E, sad ide brašno, jaja prezla. Brašno, jaja prezla, jesno. Kuharica vezla. Brašno, jaja prezla, kuharica vezla. Ovo da potrijebije, Mina. Moglo bi to biti stvarno dobro. Pa nadam se da će... Evo Mirza je upotrijebio mrkvu i pošto u svakoj emisiji kažem nešto o sastojcima koje upotrebljavamo, ono što je vrlo značajno za mrkvu jeste da bismo je svakodnevno trebali konzumirati. Ona je bogata raznim vitaminima A, C, K, 8, a nema čega nema. Ono što je posebno značajno kada je zdravlje u pitanju jeste da upravo zbog tog vitamina A ona popravlja naš vid. To su nama od pamtivijeka od uvijek govorile naše majke dok smo mi bili mali, Mirza, je li tako? Jeste.
Čak smo spominjali kako je kod nas bio ritual, možda danas nije, majke su zaposlene, nemaju mnogo vremena. Kako je bila obaveza nekakav ritual, mama narenda te mrkve u jednu zdjelicu, stavi se malo šećera ili meda, malo u frižider ili ostavite sa strane da to otpusti onaj sokić i djeca su to kao snack jela. Možete misliti koliko je to jedinica zdravlja u tih pet minuta. Ne košta mnogo, mrkva je jeftina, a eto koliko je korisna za vašu djecu. Ove će šnicle, teletina na štapićima biti to. Ja čak volim mrku kad smo već kod mrkve. Mrku, salata od mrkve, narendana sa bilim lukom pa se zakiseli. Aha, samo narendaš onako svježu salatu. Svježa mrkva, bijeli luk. Bijelog luka. Malo zakiseliš, izmiješaš, pustiš da stane. To. U tu ću probati. Boga, dobro, baš, ja volim. Mi se nekako držimo onih naših tradicija i konzumiramo ono što smo naučili i kako smo naučili. Dobro, vidi. Meni je to posao, pa ja uvijek... A mrkva dostupna tokom cijele godine... Ja, pogotovo to. Nije skupa, jeftin proizvod. Kaže, daj jedan na moj račun, može li jedan? Hajde, može. Kaže, zaposlila se, kaže, Plavuša kao čitačica u nekom tržnom centru i kaže, sad ona čisti podove, znaš, ono okolo, ona čisti podove, naiđe šef. Kaže, on joj, nemoj, kaže, da zaboraviš očiti pod i u liftu. Hoću, kaže, na svakom spratu. Dobar. Ja čudne budale. Baš je dobar. E sad, koliko treba ovim šniclama Mirza da budu gotove? Pa dobro, nekih 5-6 minuta, teletina je u pitanju. Zato što je teletina, jel da? Teletina je u pitanju. Ti sad to samo oprezno prebačiš sa svake strane. Mrkva je obarena. Mrkva je obarena, krastavac je, kiseli krastavac. Gotovo. I sir edamer. Znači samo mi čekamo da se ta teletina isprži. Ništa više. S čime ćeš ti to i kako servirati, jesi razmišljao? Pa evo, uzeo sam baš ovdje, imam mješavinu ovog povrća, uzet ću, iskoristit ću, evo je ovu mrkvu. Ima malo kukuruza, šećerca. Gledajte kako se radi u kuhinji, kako se štede, proizvodi. Nema bacanja. Ne, to ni govore, znači... Sve se upotrijebi, što se može upotrijebiti. Evo i mrkvu će on iskoristiti. Jer ti ćeš to povrće kad završiš šnicle ubaciti u tu tavu, jel da? Uradit ću u drugoj tavi. Dobro. Uradit ću u drugoj tavi. Evo imam tavu, Emina. Pripremio se. Evo je. Na sve čovjek mislio. Pa... A hoćeš da daš vremena ovoj teletini da lijepo završi, jer da ti upotrijebiš drugu tavu. Dobro, logično. Logično. Brzinsko neko jelo, ne trebamo. Pa, znaš šta je, brzo, uvijek se nešto potrudim da bude brzo, nekomplikovano, da bude, da nije skupo. Živimo u vremenu gdje sve nešto daj, hajde, jesi li, žuri, idem. Žuri se, puno se žuri, u pravu si. Nek nam makar taj ručak ne oduzima mnogo vremena. Znam šta hoćeš reći. Ovom povrću koje si ti pripremio također ne treba mnogo, to je već sve obareno. I budući da je u pitanju neka, da je tako nazovemo, miješana... Ba neko povrće, miješano povrće. Nema šta nema unutra, mrkva, grašak. Mrkva, grašak, krompir, obaran krompir. Hoće da ja brinem o toj teletini, a ti radi to povrće. Sad ćemo mi to isključiti. Ostavit ćeš u toj tavi malo još, jel da? Ja nek malo ono dođe do sebe. Meni bude smiješno kad ti kažeš nek malo dođe do sebe. Pa ja ne znam kako bi ti drugčije to rekao. Nek malo odleži, ja. Pa ja, ono, nek malo odleži. Nek stane. Nek malo dođe do sebe. Dobro, pa često kad serviramo jelo, kad je vrelo, kažemo djeci, sačekajte malo, nek dođe malo sebi. Jes, pa znaš kad ti izvede, tek istavi, bro, ne znaš. Pa ne može doći sebi. Hoćeš li, a ti si već pripremio tamo tanjur, jel da okapaš? A, ubrus, ja imam. Nemam šta raditi. Ništa, evo, pa završava. Danas prava gospođa. Dobit ću besplatan ručak, ništa nisam maknula. Ne samo danas, kao i uvijek. Svaki dan. Naravno. Ti se trudiš da mene ne zaposliš mnogo.
Pa ne, zbog toga. Slušaj, to se ne postaje, to se rađa. Imam drugačiju ulogu ovdje, dobro. Ovaj. Još jedan vic. Može. Ajde, dok čekamo da to sve bude gotovo. I dok se okapa i ta teletina i sve, kaže, otišao Mujo kod ljekara. I podnio sve svoje nalaze, prostro to tako ljekaru i ljekar kaže. Slušaj, kaže Mujo. Suđuku, suho meso, pečenje, jaka jela, zaboravi. Pivo, rakija, vino, ni u životu više. Skoči Mujo, kupi one nalaze. Ko znam, doktor, stane, nisam završio, gdje ćeš? Doći, a Jana, neka ti budeš malo bolje raspoložen. Ja, ti znaš nešto natriju na cađe, jel? Ti si danas nešto neraspoložen. Znaš, kad Haso pita, kaže, zvini, kaj, molim te, ste vas dvojica blizanci? Oaj, nismo, što? A vidim, kaže, mama vas je, kaže, isto obukla. E, kaže, sad je dosta, molim vas, kaže, vozačku, kaže, saobraćajnu dozvolu. Strašno. Joj, cara, jeste... Pozdravljamo sve pripadnike MUP-a Tuzlanskog kantona. Joj, cara, kaže, jeste malo se šalimo. Jeste vas, dvojica blizanci. Malo se šalimo, vozačku i lično. Joj, ima tih viceva, ja... Ono, kad je, pričala sam ti ono kad je Plavuši rekao policajac, dajte mi ime i prezime, kad je ona rekla kako ću se ja zvati. Ja. Kako ću se ja zvati. Evo je Mina, ja ne bi više ništa dodao. Ne bi ti ono ništa ono okolo nešto, ne. Oh, ne, ma hoću je, gdje malo, pusti me ba. Hoću malo. E, vidi kako je lijepo. Kako je meni ljepše kad ti isprljaš taj tanjur. Ma malo samo da zato, jer bijelo je širina. Odlično, Mirza, izgleda, miriše fantastično. Nadam se da nećete imati problema sa nizanjem na taj štapić. Eto, dali smo vam par savjeta, teletina na štapiću. Uslijedit će recept nakon odjave. Ja vam se zahvaljujem na pažnji. Budite s nama ponovo sutra ili neki drugi put. A vrijeme je da mi ovo probamo. Vrijeme je. Ajmo. Za pripremu teletine na štapiću potrebno je teleća šnicla 2 puta po 150 grama, edamer sir 100 grama, mrkva 1 komad, kiseli krastavci, jaja 2 komada, brašno, prezla, kukuruz i miješano povrće. Oj, majko, krpa ide u kulavicu i skiracu. Dolije! Ne znam da li da rezim ili da ne rezim. A, neću da ga zmijećim. Paprika, paradajz, jaja. Meso, paprika, prezla, feta, sir, goveđa, kockica. No to mi radimo. Ne radimo još.